Bobo, sad će da nam se navali na gajbu. Ja sad pokušavam na sve načine da mu kažem ne dolazi. Trotpla ekspresna samo za tebe, Boški. Ne morate mi se uvlačiti, jer nema ništa od vašeg bilo kakvog useljenja i bilo čega. Znači, u mom slučaju, slučaju mog stana može biti samo iseljenja. Pošto je moj Fimi, jel da, potrošio pare koje sam mu davao za račune, sada više nemamo ni struje. Pare su ti u biciklani. Šta? Uložio sam ih u piliće. Ja sad odlazim. Ubacili ste piliće u našu biciklanu. Aj, joj, seljak. Da li ste vi normalni? Da li ste vi normalni? Pa ne svalja stvarno, bacim piliće. Šta fali? Šta, biciklana? Strili su ona, okrečena. Sveža okrečena. Okrečio stari ovaj što je bio predsjednik skupštine stanara. 5x10, ima samo unutra 5-6 biciklova. Šta će faliti? I to sve neki biciklovi nikad u životu nisam vidio. U ovog debeli. Šta sam ja sastavio? Samo piliće s jedne strane stavio. Njih gunao vamo u kartonske kutije, sjelicu provukao, ima već izvedena struja. Stavio sam u podrum odno dole džakove. Imaš, da ti kažem, 60 kila imaš prekrupe i imaš 7,5 kila vitamina. Izvoli, gospodine, zamešaj sam, jer ja nisam stigao. Cimi sa špatlom, ako znaš gdje ti je špatla, u Armanu na terasi. Ajde, zdravo. Čekaj, stani, stanite. Ne možete sad tako otići, čemu priča ovo? Pusti ga, nek jede. Šta da ga pustim, dide? E, ma Cimi, pusti ga, nek jede, brate, ili ja ću to odraditi. Ma pilat su mi dole. Ja ću njih riješiti, ja ću ih odhraniti i ja ću ih, da kažem, izbiti na pravi put i poslije ću ih i ja riješiti. Ako razumijem, jesi ih vacinisao protiv virusa gamora i kuge? Nisam stigao, a i hteo sam da ih poštedim par dana, jer mi je jedno onemoćalo. Molim? Sumnjam čak na Marekovu bolest. O jebota. Šta je to? A bude onako mjesem, bude... Pa šta treba mi se zarazi zgrada cijela? Ovako ćemo, ima šilba polja apoteku. Lako ćemo mi to riješiti tamo i lijepo on dođe, završi to sa njima, one uzmu te lijekove, izliječimo ih i onda radimo. A šta kažeš, Boške? Šta? Pa to riješim, posto nije lošo zarada. Napravo mi lijepo i firmicu, a? Evo, ja sam uvijek to htio, nisam u hrabrosti sam, razumiješ ti? Boške iz Dragan, Bodra. Molim? Ili Dragan Boškić, Drabo. Drabo je ovo. Bravo, ujedinite se. Dovedite im kozicu da se igraju. Molim, vi stanite, znači ne idete nigde. Znači sad ćete iz ovih stopa, odete dole, tu vašu pilad, da pokupite, pa se zajedno s tim pilićima nosite tamo kod vaše babe, na pećeve sa vaše, nećete mi ostavljati i vi, i njega, i piliće. I vi nemojte uošte da razmišljate. Nemojte da razmišljate. Ti normalan! Pila živo biće. Pa šta ti misliš? Šta? Da li mogu tako tek da se prenose, da se radi pola u kutis! Tek su se navikli da žive u biciklani. Lift im udara svako malo kad se vi spušate govna koja žive u zgradi. To ste vi. 30 stepeni ste nabili u biciklani. Što da ne prezime tamo? Nego treba u moju kuću da idu. Di je 12. Eventualno, ako prozore zaptijem purpenom. To treba da mi se desi. Treba da pocrkaju. Onda si izgubio sve pare što imaš. Što si mi dalo? Ušli ste me tu, ali da li ste vi normalni? Mislim... Znate vi koliko to smrdi? Pa ja sam danas samo prošao pored biciklana, ne možda se živi. Osjećao se gore, na prvom se osjećao kod lifta. Lepše ti uradi ljudi. Pa šta hoću da vam kažem? Izbacit će nas! Iz grade će nas izbaciti! Neće. Šta neće? Zato sam ja i postao zamenik. Zašto? Kućnog saveta predsjednika. Ono, Kaloperovića. Zato što sve žalbe koje budu dolazile kod mene, ja ću da uzmem i pocepem i bacim. Šta miš, zašto se kandidovao? Da mi dupe vidi, baš meni u ovim godinama nešto treba. Da ja budem nešto, predsjednik kućnog savjeta. Nego da mogu da sklonim. Jebi ga. Evo daj mi, šta ja znam, daj mi 3 mjeseca, baš da im ne kljukam u voljku. Da ju ugojim i ja ću izići i njih ćemo rasprodati i možemo da podelimo zaradu 50-50%, mislim, šta? Ja sam zadovoljan, šta? Draga nek dovede kozu, da ne bude da sam ja uzurpirao celu biciklanu. Mislim, ima mesta. O čemu vi pričate? Kaka koza? Kaka koza? Ma ne može, kakve pilići? O čemu pričate? Ne može koza u biciklanu u centru grada? A joj, neće ona ako sveći tu pilić, ona se manje osjeti od pilića. Neće ona što ovo priča, da ona sve jede, nema, će lijeckati malo te bicikle, možda onu gumicu sastruže. Ali ne, ma nije meni ljudi, pa nemojte misliti. Pa dobro je meni u golfu. Šta se ja stoka, ja mogu bilo gdje navikao cijeli život. Šutaju me, šta? Ali kona? Pa ono, ja se bojim, razumiješ ti zime. Moj makarova. Pa znam, ali ne mogu je čovječe, ne mogu je staviti u golf. Mislim, ja mogu. Mogu ja nju i u golfu staviti, pa udri po nekom grijanju ili da se zajedno
Ali nema smisla, niti je higijanski, niti ljudi mogu koristiti za Dragana. Znači ne. Šta sam ja, Animal Planet, šta sam ja, ja nešto treba da... Nijesu ti zajednička prostorija. Šta, WWF, ma nije, nema zajednička, ne mogu... To se vodi kao zajednička prostorija. Ne, ne, stanite, znači ništa od koze, nemoj da vam to pada na pamet, molim vas. Molim vas. A vi ovako, samo u slučaju da se niko ne bude žalio. Samo u tom slučaju. Imate, koliko ste rekli, 2,5 mjeseca. Imate 2,5 mjeseca, to je 75 dana. Ja danas brojim, brojač od danas je krenuo, posle toga neću da vidim vas, neću da vidim više nikad Piliću. No, si... Jel dobro, ajde. Ne, dobro, znači, dogovorili smo se, je dobro, ajde. U redu je, Cimi, u redu je. A vidiš, šta se može dogovoriti? Samo ćeš morati samo kad ideš motorom, ajde to sad. Mislim, bit će i ladnije vremena da izbaciš ti par lopata. Ne mogu ja svaki dan. Par lopata čega? Ma, Pileću govan. Zato li ići kol, bude puno. Ja da čistim govna. Ja, da čistim govno od vaše tu piladi koju ste uselili u biciklanu u moje zgrade. Ja, izvinjavam se, gospodine Pilićar, vaše Pilićarstvo. Ko je platio tu piladu? Ko je platio tu piladu? Znači ja, od mojih plana su plaćena ta pilada. Znači ja, ako gledamo pravno, poslovno pravno, sam investitor. Vi ste običan radnik. Znači vi ćete raditi sve to, ali ne samo to. Vi izbacujete govna, to neću da neko primeti iz grade. Znači vi izbacujete, vi ćete raditi, ja neću da ih vidim, ni čujem, ni osetim više. A vratit ćete mi do posljednjeg dinara sve što ste mi uzeli za račune što sam vam davao. Sve, i ne samo to. Hoću plus 30% na sve to, pošto znam koliko ćete da zaradite od piladi. E i to ću da vam uzmem. Ne, ne, samo da se zna da ću i to da uzmem. Vidaj, a? Nema, Pilićarska računica, blaža. Jeste vi držali dolje, Piliće? Samo čeprkanke tamo. Šta? Samo čeprkanke. E pa čeprkanke! Moramo da naguramo na 4 kila, ko ćeš nešto da zaradiš. Oni su ja, da meni ostane. Barzo. Možete istog momenta, što se mene tiče, znači ne zanimaju me životi malih Pilića, da uzmete Pilića, se terate iz moje kuće na Pilićeva salače. Dobro, šta se ljuti? Šta se ljutim? Ajde, Cimi, nemoj biti takav. Sve će biti u redu. Ajde, Cimira. Cimira! Šta? Dogovorili smo se. Stavio je 2,5 mjeseca i ja sam završio. Ajde, stavio tu. Stavio, Cimira! Cimerotić! Bogam, Đoko, malo se uvalio, mogu te reći. Bići tu poslao dosta, jebiga, ti sam ako na farmu. Pa nije zgrada farma, jebiga. Ovo su ti... Pa ja sam uzgajao, sam ja Pilić u urbanijem oslovim. Imao sam ih ja na terasi, razumiješ ti. Ja sam morao da staknuti cijelu onu malu terasu i stavio još 4 rebra, da kažem da imam, i plus. Ja sam dnevno trošio, znaš ono što stavio WC šolju da mi riješe ona, kroz koju ide voda. Ja sam dnevno trošio 11 takvih komada, a ti imaš duplo više Pilića nego ja. Sam da znaš. Hoćeš ti ide lopataš govna? Ako pristariš, ja ću ti dati ključ od biciklane, pa ti parkiraj kozu. I 3 tuširanja. 1 tuširanje ili zovem Živana. Ispred zgrade. Sreo sam gospodina Kaloperovića, predsjednika kućnog saveta. I doneo mi je ovo. Jedva hoda, ali mi je uručio ovo. Podnosi neopoziv u ostavku, a? Ha, nema slabić. Čim je naišao na tvrdo kad je vidio kakav sam, odmah se povuku, neće više nikad u javnosti pojaviti, da vam kažem ja odmah. Ti, Dragane, slušaj, odmah ćemo da uzmemo ono što je predviđeno za vešernicu i da otvorimo fotokopirnicu. Trči kod Saba, uzmi staru fotokopir mašinu da nosimo. Stani! Oni imaju papira. Stanite! Pa čekaj, ja ću sa Sabama, ti kako hoću. I kućni savet. Podeli su peticiju protiv nas, dvojice, imenom i prezimenom i JMBG-om, zbog narušavanja reda i mira. Žele da nas izbaci iz zgrade.